Naša sledeća tema je da li nas čekaju izmene Krivičnog zakonika, kakve su izmene u pitanju i da li mi u stvari dovoljno znamo o svemu tome što se menja. Ključna su ovo pitanja za moje današnje sagovornike, a posebno ako uzmemo u obzir da se danas završava rok za javnu raspravu o ovim izmenama. Zbog čega se nad ovu priču nadnela dilema, da li ona doprinosi zaštiti ili u stvari sprečavanju kritičkog mišljenja? O tome danas sa Milanom Vasić iz Jukoma i sudijom Apelacionog suda Miodragom Majićem. Dobar vam dan i hvala najlepše što ste danas naši gosti. I sada ove izmene ovog važnog zakona traju nekih 20 dana. Danas se to sve završava. Da li mislite da je javnost čula dovoljno o samim promenama i u suštini? Da li mislite da je to u stvari bilo dovoljno vremena da se sprovede kvalitetna javna rasprava? Svakako da nije i nije to prvi put. Nažalost, mi imamo jedan u punom smislu zakonski stampedo, kako ga neki nazivaju. To su toliko česte izmene zakona. Podsjetit ću, mi smo poslednje izmene Krivičnog zakonika imali pre 2 godine. Bile su veoma obimne. Tada je bilo ono pitanje kazne doživotnog zatvora, ako se sjećate i gomile nekih drugih pitanja. Evo sad imamo ovo. To apsolutno nije dovoljno. Mi smo zapravo već zakasnili. Danas je završena javna rasprava ovim povodom, pogotovo kada je reč o krivičnom zakonodavstvu, gde je važno jako pažljivo čitati te odredbe. Jer ono što na prvi pogled možda deluje, ono što je možda bila i nekakva ideja iza svega toga, ne mora često biti ono šta će to u konačnici izaći. Kako se sve može tumačiti. Tako je. Tako da i ovo što smo čuli da je krenulo kao ideja zaštite, pojačane zaštite novinara, novinarska udruženja su, čini mi se, bila uključena, se veoma opravdano problematizovalo, pogotovo kroz tu odredbu člana 149, gde sada imamo zabranu, kako se kaže, i mišljenja o mišljenju koje je objavljeno nekim povodom, koje je zapričeno kaznom zatvora. I mnoge situacije možemo zamisliti gde na društvenim mrežama, u medijima, kroz komentare, gde neko upotrebi malo, da kažemo, žešći rečnik, to bude procenjeno kao nešto što ugrožava spokojstvo onoga koje je takvo mišljenje javlja. Hajde da probamo ovo malo da objasnimo. Dakle, ako ovako kažu, kaznom iz stava 1 kaznit će se i ko neovlašćeno spreči ili ometa objavljivanje putem medija informacije od javnog značaja ili ko zbog objavljivanja takve informacije ili mišljenja grubim vređanjem ili zlostavljanjem, drskim ili bezobzirnim ponašanjem značajno ugrozi spokojstvo lica koje informaciju ili mišljenje objavilo. Ovo zvuči dosta komplikovano nama koji nismo pravnici. Čujemo premijerku koja kaže pa smešno je ovo kritikovati, ovo je u kontekstu najboljih evropskih praksi i ovo služi, ova izmena, isključivo da bi se zaštitili novinari i da bi se zaštitilo iznošenje mišljenja. Međutim, kako je još moguće tumačiti ovaj član? Pa prvo, iako jeste namera zakonodavca koju možemo videti zapravo iz obrazloženja Ministarstva pravde, predlagača, ne zakonodavca, Ministarstva pravde, da se zaštite novinari, mi vidimo da tu nisu samo novinari obuhvaćeni u tom obrazloženju, da su obuhvaćeni svi imaoci mišljenja o informacijama od javnog značaja. To može biti bilo ko. Informacija od javnog značaja može bude bilo koja informacija o radu organa neke javne vlasti za koju javnost ima interes da zna. To isto znači da to može biti bilo koja informacija i mišljenje o toj informaciji. U momentu kada ona već dođe u javnost. Tako je. Ili, mislim, kada nije došla u javnost, kada se nešto samo otvara kao pitanje od javnog značaja. I tako da to je zapravo jako široko postavljen i krug zaštićenih lica. I znate, kada imate krivični zakon, vama ne treba da služi obrazloženje zašto se taj zakon donosi da vi vidite na koga se on primenjuje. A mi tek iz obrazloženja, koji nije sastavni deo zakona, možemo da vidimo šta je zakonodavac time hteo da kaže. Vi treba odmah jasno da vidite šta se hteo tim članom. Iz ovog člana se to apsolutno ne vidi, osim da postoji jedna velika restrikcija slobode izražavanja i zaprećena kazna do 1 dana zatvora. Osim toga, ovo krivično delo je do sada u trenutnom rješenju se gonilo po predlogu oštećenog, a sada je planirana izmena tako da se ono goni po službenoj dužnosti. Ono što je simptomatično u svemu tome, ta promjena koja tako intenzivno zadire u slobodu izražavanja je nešto što je zaista informacija od javnog značaja. I to je nešto
nešto o čemu javnost mora da zna. Vi niste imali prilike, ministarku pravde, ni jednom da čujete da je najavila otvaranje javne rasprave, da je pomenula. Bila je jedna izjava premijerkina krajem septembra u kojoj se pominje izmena zakonika i to je to. Znači, to se pojavilo na sajtu Ministarstva pravde 7. oktobra sa rokom javne rasprave do 27. oktobra. Ko je pratio sajt Ministarstva pravde mogo je da zna da se to dešava, ali mi možemo otvoreno da postavimo pitanje da li je to javna rasprava. Pa je li? Je li javna rasprava ako se dešava, a da javnost i ne zna za nju? Svakako da ne, u punom smislu. Samo da bi možda vaši gledalci bolje razumeli. Evo ovo što ste sada pročitali, što je rekla premijerka ovim povodom. Ako bi ja, recimo, kada ta norma stupi na snagu, rekao da je to besmislica, što je rekla, da to premijerka ne zna, jer se prosto ne bavi time, da je puno puta govorila o stvarima koje ne zna, pa tako i ovaj put, ja bi mogao veoma lagano sutra dođem pod udar ovakve norme. A jako u čijoj ste emisiji to rekli? A vi neverovatno za to, ali ako biste se pozvali sada na to ili ako biste učestvovali vi u takvoj raspravi... Ako biste pozvala na ono što ste vi izgovorili... To je druga stvar, ali ako biste učestvovali u raspravi, tako ako biste i vi onda se nadovezali nekakvim svojim kvalifikacijama, veliko pitanje i velika mogućnost. Dovoljno bi bilo da tužilac dokaže, što je veoma jednostavno, zapravo da je uzburkano spokojstvo, u konkretnom slučaju premijerke ili nekog drugog ko je davalac takvog mišljenja, i imate sve uslove krivično-pravne za sankciju do godinu dana. Kao što vidimo, to je jako daleko od onoga što nam se obrazlaže kao početna ideja ovoga, a to je da zaštite vas, novinare. I zato kažem, užasno je važno, pogotovo krivično-pravne norme, vrlo pažljivo gledati i gledati ih u kontekstu. Ja ću samo još jednu stvar reći, u istoj toj odredbi se sada po službenoj dužnosti, za razliku od ranije, goni još jedna radnja. Sprečavanje ili ometanje emitovanja radio ili televizijskog programa. To deluje ovako ozbiljno, da, neko ko bi ometao. Međutim, šta ćemo u situaciji kada znamo da su sada velike bitke dva vodeća kablovska operatera, gde Telekom pokušava da uđe u zgrade na sve načine gde već postoji mreža? Možemo li sutra veoma osnovano očekivati se pokrene postupak protiv nekog ko se suprotstavio takvom ulasku u zgradu? Pa, Bože moj, on ometa u najmanju ruku emitovanje programa time što ne dozvoljava ostalim korisnicima ulazak u zgrade. Dobro, vi ste sada pravi. Je li moguće to tako tumačiti? O, kako da ne. I zato uporno govorimo, naš posao, naš pravnika, samo što nas pogađate i zašto i ne zovu na ovakve stvari, je upravo da ukažemo javnosti, čekajte, ovde postoji opasnost. Možda se i neće tako tumačiti, ali postoje uslovi da se tako tumače, zastanite. Zato služi javna rasprava. Čak i kad nemate zle namere u startu, to ne znači da se u ambijentu u kojem živimo, u ovako podeljenom društvu, u ovakvoj političkoj netrpeljivosti, sutra upravo te odredbe neće koristiti na taj način. Naše je da to predočimo javnosti. Da li to javnost zanima ili ne, to je drugo pitanje. Sada, vi ste pomenuli to koliko se o ovome ne zna, koliko može da sazna samo onaj ko se interesuje i posećuje sajt Ministarstva pravde. Međutim, nas očekuje promjena Ustava, o kojoj takođe gotovo da se ne govori u javnosti. Promjenu Ustava su sa velikom mukom strukovne udruženja, nevladine organizacije i par profesionalaca, kao što je moj kolega, gurali u javni prostor i kao temu, ali zaista je činjenica da jako mali broj građana ne zna da se menja Ustav u delu koji se odnosi na pravosuđe. I, mislim, građani kod nas ne znaju za početak kako se biraju sudije. Ne znaju, ne zanima ih ta tema, kako se razrešavaju sudije, kako neko dođe do posla tužioca. A u stvari, nekako je propušteno, čini mi se, da se objasni građanima da sva njihova prava zavise od toga da li je sudija koji im sudi i tužilac koji im vodi postupak, koji je njihov nivo zavisnosti, odnosno nezavisnosti od vlasti. Da je to sudska vlast od koje svima nama zavisi kao jedina grana vlasti koja može da zaustavi izvršnu vlast, da kaže to tako ne može. I sada imamo situaciju da gospodin Ivica Dačić kaže da se očekuje da će ovo sve uspešno, mislim, govorim o promjeni Ustava, biti uspešno okončano u toku mandata ovog saziva Skupštine. On kaže negde do polovine februara iduće godine. Mi govorimo o najvišem pravnom aktu čiju bi u stvari promjenu trebalo da usvoji Skupština koja je potpuno sastavljena od članova Srpske napredne stranke. Dakle, koliko takva izmena Ustava može da bude legitimna i koliko može da se dovede sutra i u pitanje? To je pitanje na koje i Venecijanska komisija u poslednjem svom izveštaju, nedavnom, kogod
poželi može to da vidi, ozbiljno skrenula pažnju našim vlastima. U nekoliko navrata u tom tekstu vidite zabrinutost, kako oni kažu, što se čitava stvar odvija praktično u jednom monolitnom, gotovo jednopartijskom parlamentu i oni pozivaju da se opozicija uključi u taj proces, ne daju naravno modalitete, ali da se uključi kako bi proces dobio na legitimitetu. Jasno je da je Ustav. Ustav je, kako se to zove u teoriji, društveni ugovor, najviši pravni akt koji bi morao da bude nešto na dugi rok, gde čitava zajednica ili makar njen najveći deo stoji iza toga. Vi pristupate promeni Ustava, kao što ste rekli, u situaciji gde je parlament potpuno monolitan, gde on odražava samo jednu poziciju sa čitavog tog društvenog spektra, koja donosi, da tako kažemo, za sve ostale građane Ustav. To je uvek problematično. I to nikada ne obećava i to nikada nije dobro, a pogotovo nije dobro kada se dešava ovo što je upravo koleginica rekla, kada vi ni o takvoj promeni zapravo građane uopšte ne obaveštavate. Stiče se utisak da mi menjamo Ustav sada prvenstveno kako bismo zadovoljili nekakve kriterijume evropske, kako bi nategli nekakvo, kako takvo manje negativno mišljenje Evropske komisije, koje smo ovaj put dobili, i rekli, eto, mi smo i dalje na evropskom putu. A šta će on zapravo značiti za ovo društvo i za pravosuđe, to je nešto drugo. Ja, nažalost, sam veoma veliki pesimista i dalje. Ja mislim da ćemo ponovo izgubiti jedan značajan period. Mi menjamo sada Ustav u oblasti pravosuđa, to se ne radi svaki dan. I umesto da to uradimo onako kako treba, u sve značajne društvene faktore, mi smo odlučili da to radimo u jednoj maloj grupi ljudi, i, kao što rekoste, u okvirima jedne političke opcije u ovom društvu. I onda dolazimo ajde da se podsjetimo kako funkcioniše ova Skupština kada je pravosuđe u pitanju, kada su pojedine sudije u pitanju, sa tim vrlo naglašenim istupanjem poslanika, vrlo ličnim istupanjem poslanika. Kada sve to stavimo, Milena, u kontekst, da li je zaista u redu pričati o pravu, pravdi, izmenama zakona, izmenama Ustava u takvoj atmosferi? Pa, meni je jako drago zbog tog pitanja koje ste postavili, jer ono povezuje obe ove teme, i krivični zakonik i položaj sudija. S jedne strane, vi imate ljude koji su apsolutno zaštićeni poslaničkim imunitetom, koji pokreću hajku na sudije, koji pokreću hajku na nezavisne medije, koji direktno i sa svojih poslaničkih govornica šalju tu poruku građanima, pa onda određeni ljudi trpe organizovane napade na sebe preko društvenih mreža, trpe salve uvreda, a onda donosimo zakon da ih zaštitimo, a ti koji su inicijatori zapravo tih napada i glavni pokretači, oni ostaju zaštićeni poslaničkim imunitetom. I mi zaista ovde ne možemo govoriti o pravnoj državi u trenutku kada imamo tako veliku disproporciju moći. I kada je Skupština i u krajnjoj liniji naši političari i predstavnici vlasti je vrlo jasno određena kada brani određene slučajeve u smislu pravosuđa, u smislu sudstva, vrlo lako se dele te etikete Đilasovo pravosuđe, Đilasovi tužioci, kada se pita zbog čega država ne reaguje, kada se pita zbog čega tužilaštvo ne reaguje, kada se postavlja pitanje istraga. Stalno se nekako skreće pažnja da to su ljudi koji su tu ostali od ranije i oni čuvaju pojedine kriminalce, pojedine ljude. Koliko je to opasno? To je naravno jako, jako opasno. Bilo bi opasno i da je tačno to što se govori. Znate, jer vi imate mehanizme u društvu kako rešavate to ako je neki sudija povezan sa kriminalcima. To ne rešavate tako što izlazite u tabloide, nego procesuirate tog sudiju kao i bilo koga drugog. A naravno da je neuporedivo opasnije kada je evidentno da iza toga stoje potpuno izmišljotine i spinovi. I pre neki dan sam i o sebi pročitao u jednom od tih tabloide da sam maltene ja sad izmislio ovu gospođu Hrkalović i celu ovu ekipu oko toga, kao da smo svi mi, ali tako, potpuno ispranih mozgova i da ne znamo šta se tu dešava. Međutim, opasno je još nešto. To je bukvalno od pre 2 dana informacija. Opasno je što vi i zakone koje imate apsolutno ne poštujete. I zato ja kažem da je Ustav i idealan. Mi smo došli već do varijante kršim Ustav i
pa šta i tako dalje. Mi smo pre neki dan, Centar za pravosudne istraživanja, čiji sam član, poslali zahtev Visokom savetu sudstva da jedan naš predstavnik prati te sednice, da prosto izveštava o tome kako se tamo odlučuje o izborima sudija. I kako ste prošli u tom zahtevu? Prošli smo nikako. Znači, suprotno zakonu, mi smo dobili informaciju od predsjednice tog tela i predsjednice Vrhovnog kasacionog suda da nam to neće biti omogućeno zbog COVID-a. Znači, javnost tih sednica neće moći da bude omogućena zbog COVID-a. Dakle, tamo sedi 11 nekih članova. Jedan taj u toj velikoj prostoriji koji bi bio, bi smetao COVID-u. Kad smo ponovo se pozvali na to da je to potpuno paušalno i nemoguće tako objašnjavati, kao da sad zatvorimo i sudnice na jednak način, jer javnost postoji i tamo zbog COVID-a, nismo dobili nikakav odgovor. Ali jednostavno to je to ćutanje i mi nećemo moći da pratimo. Znači, tamo i gde vam zakon omogućava javnost da pratite šta se tamo dešava, ona vam se onemogući ovako nekim potpuno, evo da ne upotrebim reč besmislenim, da ne odem sutra pod udar ovog zakona, ali jednim objašnjenjem koje nema nikakve veze. Pa dobro, ako se produži retroaktivno primjena ovog, šalim se malo. I dobro, dakle, koji je zaključak ovde? Imamo potpuno zatvorene i potpuno zaključane promene izuzetno važnih i najvažnijih pravnih akata. Imamo potpuno zatvorenu Skupštinu Srbije u smislu monolitnosti jedne partije, odnosno stranke na vlasti. Imamo potpuno zatvorene sednice. I šta je i? Šta je nakon toga? Pošto verujem da za sve vas je ovo tema u kojoj mnogo više i razmišljate, jer mnogo je dublje i poznajete. Šta ide posle toga? To je oteta država. Evo, to je ono što zovu oteta država. Baš neposredno pre ove emisije smo prokomentarisali u hodniku kako u trenutku kad ne postoje institucije, doći će jako brzo taj moment da građani krenu sami da uzimaju pravdu u svoje ruke onda gde osjećaju da su obespravljeni, a to je onda opasnost za sve nas. To je siguran put u anarhiju i u nasilje. Najlepše hvala. Ovde stajemo. Sa ovim delom svakako. Hvala mnogo što ste bili danas naši gosti. A vi ostanite uz nas. Ovo su